Ispad revolt ili nepromišljenost. Srbija je veliki prijatelj Rumunije, to znamo i ne smemo da zaboravimo. Šta je hteo reći gospodin Bokan? Sad će nam pojasniti. Dobro jutro, dobro nam došlo. Dragoslav, Bokan. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. E, super. Evo, napadnuci i rumunska nacionalna manjina i razne nevladine organizacije za zaštitu ljudskih prava. Napadaju te, sećaju se da si bio vođa Belih orlova, da si reditelj, da si nacionalista, malte ne, da si fašista, a ja od tebe nisam mogu da živim kao urednik Duge, jer si stalno meni donosio neke tekstove o rumunskoj kulturi. Ja sam tad bio srpski nacionalista. Ti su uvek govorili da su Rumuni veća civilizacija od Srba, da imaju veće umetnike, intelektualce. Stalno si tražio da se izdaju memoari Mirča Ilijadea, da se... Autobiografija njegova. Autobiografija njegova, da se govori o Ionescu, o Sioranu, velikim Rumunima koji su deo svetske civilizacije. Kako se osjećaš sada kao zaljubljenik u rumunsku kulturu i čak si kritikovao srpsku kulturu i srpske nacionaliste da ne vide da su Rumuni u mnogim stvarima ispred nas? A sad si napadnut da si neki mrzitelj Rumuna. Pa... Evo recimo, ti sigurno znaš bolje rumunsku kulturu od Marinike Tepić. I od svih njenih advokata. I svih ovih. Oni ne znaju ništa o tome za razliku od tebe. Naravno. Pa ja nisam partijskim lopovskim mehanizmima se uspinjao u životu, već nasuprot upravo tim mehanizmima. Borio se kroz ono što se zove kontroverzni intelektualac, u stvari intelektualac koji ne radi za aplauze, već se bori za istinu. Vrlo kratko. U 17. veku je francuski jezik postao najznačajniji jezik u Evropi. I Nicolas Blancourt je bio čuveni prevodilac koji je prevodio Tacita, Plutarha i mnoge druge, jer je grčka i rimska književnost tada bila ponovo prevođena u Evropi, ali ovog puta na francuski, dominantni francuski jezik. I on je koristio jedan izraz koji je meni vrlo interesantan za ovaj slučaj. On je govorio o takozvanim lepim nevernim prevodima. O prevodima koji ne govore ono što je zaista napisano u prevođenju, već pokušavaju da zbog lepote izbace te delove i preoblikuju ih. E ovde imamo slučaj nečeg suprotnog. Imamo ružne, neverne prevode onog što sam ja zaista rekao, gde se izbacuje ono što sam ja stvarno rekao. Čak i ne stavlja ono što si ti rekao. A ne, ne, naravno. To se ne citira. Ma ne, prvo, čitav taj moj govor na televiziji Pink, niko nije objavio, pa čak ni televizija Pink nije objavila taj govor. Znači, ako sam ja to govor... Ali to je 10 minuta, nije to nešto sat vremena. I kad si pokušao da objasni nešto, oni su rekli da si nastavio sa vređanjem. Pa ne, ne samo to. Pazi, ovo je vrlo interesantno. Ima ljudi koji reaguju na mene kukavički. Tipa, ne znam, Nebojša Krstić koji komentariše se ja pravdam. Kako se ja pravdam? Pa kad govoriš o istini... Čekaj, zašto tebe nisu pozvali Utisak nedelje? Na N1, gde su salve napada na tebe da objasni o čemu se radi. Zašto ne postave s druge strane bilo koga koji će replicirati onom što ti govori? Izvini, zato što i Antonela Riha i Brankica Stanković i Obućina nesrećna i Olja Bećković, oni govore... Da li oni tebi smeju da izađu na meda? Oni imaju taj kratki... Naravno da ne smeju. Čekaj, ste bio gost nekad Utiska nedelje? Nisam. Nikad u životu? Pa kod Olje nisam. Možda sam bio nešto početkom, pre nego što Olja počela tu da radi, nešto slično tome. Ali nisam, a ona je moja prva glumica. To je, ja sam njen prvi reditelj u životu, jer sam kao student režije radio film da su ona i Šaper igrali glavne uloge kod mene. Znači, ja sam njen prvi reditelj, što svi pamte, naravno, u životu. Ja sam njen prvi. A ona, istovremeno, to nije dovoljno, da bude dovoljno fair da u decenijama ponavljanja poziva raznih dosadnjakovića koji smaraju i smanjuju gledanost... Valjda si ti za nju dobar Srbin, jer ona čerka jednog dobrog Srbina. Pa ne to, uopšte nije bitno da li ona unuka četničkog vojvode ili čerka jednog srpskog nacionalista. Stvar je u tome da ona ima tri gosta. Što njoj fali da ja budem manjinski gost prema dvojici? Neka dva i ona tri. Neka neprijatelja i ona, plus ona i plus gledaoci. I svi oni protiv mene. Ali nema šansi, nema šansi. Jer ja sam za njih ko Kraljević Marko. Mislim, pošto ono, ja za njih orem drumove. Pošto oni idu svojim uskim, specifičnim putevima. Opet da se vratim traduktologiji za kraj, za početak, izvini, nauci o prevođenju. Postoje izvorni prevodi i postoje ciljni prevodi.
Izvorni prevodi vode računa o svakoj reči onoga što se kaže. Ciljni prevodi, oni samo koriste i zloupotrebljava ono što im treba. U mom slučaju postoji ciljni prevod mog čitavog života. Oni nemaju pojma ni šta sam ja pisao, ni šta sam čitao, ni šta sam govorio. Oni vade nešto što im odgovara iz Wikipedije. Mrzi ih da se potrude da za te pare koje dobijaju, ko zna odakle, da se makar toliko potrude da čuju ono što sam rekao, makar tom prilikom čitavo, da vide šta sam pisao u životu, da vide šta sam radio. Pa ja do sada nisam objavio nijednu knjigu srpskih nacionalnih tekstova, a objavio sam knjigu o Elizabetanskoj renesansi, o istoriji ikonografije, o, ne znam, odnosu prema reči i slici u zapadnoevropskoj kulturi. Pisao o Oscaru Wildu, pisao pogovor knjizi Srđana Dragovića. Ja nisam čovek koji ne ume da razgovara sa neistomišljenicima i da pronalazi vrednosti kod neistomišljenika. Nikad u životu nisam izdavao svoje prijatelje, poznanike. Nikad mi se nije desilo da se nekom javim, a sledeći put kad ga sretnem, da se pravim lud, da ga nikad nisam video. Ja sam taj koji je ostavljen. Na meni se primenjuje jedna titoistička verzija te cancel kulture, u kojoj se ko 48 ili ko 45. Nekim ljudima zabranjuje postojanje. Sad, eto, u vremenu tog neoliberalizma, odjednom... Sad bi ponovo ja htjeli da te isključi iz Januša. Pa ne, recimo, ta neka smešna crta koju finansira Soroš sa 200.000 evra, to smo videli, imamo dokumenta. Isto tako sve te smešne nevladine organizacije i sve te smešne novinarke, voditeljke, koji su jednostavno priučene za tu priliku i onda oni pokušavaju onim stakatom ritmom. Molim vas, gospodine Bokan, da li biste... Na tu foru možda se uplaši neki političar koji govori onom političkom retorikom. Pazi šta neće reći. Ja, koji sam popuno opušten, pa ja nisam ministar. Ja nisam državni sekretar, ministar, nisam političar. Bio si u zatvoru, bio si na frontu. Oni pitaju predsednika države šta misli o tome šta ja govorim. Kakve veze ima predsednik države, neki ministar, državni sekretar, gradonačelnik sa tim što ja govorim? A ne, oni se boje da tebe pitaju šta misliš. Evo, recimo, ti si srpski nacionalist. I svi mi znamo da... Čak i ona Jugoslavija bila okružena brigama sa svim okolnim narodima, imali smo probleme, imali su teritorijalne aspiracije prema nama. I uvek se i tada, a naročito kad je stvorena srpska država, govorio o Rumunima kao jedinom narodu koji nikad nismo ratovali. Evo Nikolaje Jorgu, jedan velikan istoriografije, napisao je bolje knjige o našoj srednjovekovnoj istoriji nego svi srpski istoričari zajedno. On je bolje proučio Dubrovački arhiv, venecijanski, parijski, postoji jedna legenda šta je pametan čovjek. On, predsjednik vlade Rumunije, putuje u Pariz Orient Expressom i ima tri sekretarice koje pišu njegova dela. Historiografska, on diktira trima sekretaricama svoje veličanstvene knjige. Naravno, doživeo tragičnu sudbinu, ubijen je kao... Sekirom. Da. Sekirom i sečom. Kao i mnogi velikani Rumunije, i Rumunija je zemlja čuda kao... I sad mi koji poštujemo toliko rumunsku kulturu... Ne moguće prekinuti Marića. Da mi budemo napadnuti, da ne poštujemo. Pa evo, kad smo pomenuli Nikolaja Jorgu, jednog od najvećih erudita svih vremena, koje su nasledili, njega su nasledili također samo nekoliko rumunskih erudita novih vremena, poput Jona Kulijanua ili Mirče Lijadea, ali to nije bitno. Nikola Jorge jedan puta je brodom, se vozio brodom i sreo nekog bogatog Albanca. I onda je taj bogati Albanac njega zamolio da li bi on mogao da napiše istoriju Albanije, koji nije postojala tada. I on je seo i izdiktirao na brodu celu knjigu. I to je najbolja istorija Albanije napisana. Naravno, na srpski jezik je prevedena, nažalost, samo njegova istorija Rumunije i tako. Ja, koji mogu u sred sna da kažem... Šteta, šramota je što mnoge istorijske knjige o Srbiji moramo da delimo vreme. Nisu prevedene. Evo ja čutim. Nisu prevedene na srpski jezik. Ne, pazi, skoro ništa, ne, nešto malo je prevedeno. Sioran, to je Sčoran, prevedeno je nešto malo Miha Eminescua, prevedeno je, ne znam, Jon Kulijanu još nije kod nas dobio dovoljno značaja, sem njegove knjižice koje zajedno sa Eliadom svojim učiteljem pisao, na Ionescu, ne Ežen Ionescu, na Ionescu. Koga je ubila na kraju Sekuritata? Jeste, u Americi.
U Americi ga je ubila... Kao profesora univerziteta. Iz najbolje saradnika Eliade. I nikad nije otkriveno kako je stradao. Znači, ja uz sred sna da me probude... Da li oni mogu da učestvuju u ovakvim razgovorima, oni koji napadaju te? Ma ne, pa se to je toliko smešno pitanje, zašto oni ne umeju da učestvuju u razgovorima ni na najbanalnije teme. Oni ne znaju ni ko je Plutarh, mislim. Oni ne znaju da razlikuju, ne znam, Tacita i Cicero. Znači, to je jedna smešna ekipa koja, kažem, imamo neke kurseve. Na tim kursevima oni su učili šta je demokratija, šta je Evropa, ni o Evropi ništa ne znaju. Da li oni znaju, recimo, šta vezuje Huga von Hofmannsthala i Calderona? Šta vezuje njih dvojicu, recimo, dvojicu velikih evropskih pisaca? Ako neko može da zna, da ne gleda sad u Wikipediju, neko čak ni tamo to ne može da nađe, naravno. To je jedna gomila smešnih likova. Ali to što oni smešni, neobrazovani, glupi, tromi, razmaženi, plaćenici, paraziti, to je jedna stvar. I to ostavljamo za neku drugu priliku. Ovdje je problem što oni govore o stvarima koje ne razumeju i pokušavaju da stvari okrenu na opačke. Ja sam zgrožen time što je žena koja govori da su Srbi izvršili genocid u Srebrenici, koja govori o tome da je Kosovo nezavisna država, nezavisna od Srbije i srpske države, naše teritorije, ona time izdaje svoj rumunski narod koji misli drugačije. Rumunska država, ona je autošovinista. Ona nije priznala Kosovo. Pa ja sam rekao, ona je izrod i od rumunskog naroda i od našeg naroda koji njoj i njenim sunarodnicima pružio sve u ovoj zemlji, što je naravno i logično. A mi znamo sami da srpski odnosi sa Rumunijom, mi smo 40 manastire podigli u Rumuniji, još od srednjeg veka. Mi imamo fantastične odnose, imali smo dve kraljice, ne jednu, nego dve kraljice iz Rumunije ovde kod nas, koje su bile model i koje su bile toliko voljene. Izvinite, toliko su bile voljene. I kraljica Natalija i kraljica Marija su Rumunije. Pa da, da, jeste. I uz to su ljudi volili kraljicu Nataliju više nego kralja Milana. A volili kraljicu Mariju kao idealnu ženu sa puno razloga. Kao jugoslovensku kraljicu, ona je bila i vajarka i ne znam. Ali sad da ne ulazimo u te detalje. Ja kažem ti, znam, recimo, srpsko-rumunski odnosi su pre 180 godina uspostavljeni. To su najstariji diplomatski odnosi moderne Srbije koje je Srbije uspostavila. Mi smo uspostavili odnose sa Rumunijom 18 godina pre nego što je ujedinjena i stvorena Rumunija. A 40 godina pre nego što je priznata kraljevina Rumunija, kneževina pa kraljevina. Znači, meni je toliko smešno. Ja znam ono, da me probudiš opet, kažem ti, u pola noći, da je 920. godine upravo Čehoslovačka, Rumunija i Jugoslavija su stvorile malu antantu, držali se zajedno. Znam trenutak kad je u drugom Balkanskom ratu Rumunija krenula u pomoć Srbiji u borbi protiv bugarskog okupatora. Ja znam sve detalje oko toga. Jedini problem koji smo imali sa Rumunijom je vezan za Tita, a ne za srpski narod, 48. godine. Znači, napraviti od mene čoveka koji govori suprotno od onog što govori, to jeste jedna orvelijanska tehnika. Nisam samo ja žrtva te tehnike da je crno-belo, belo-crno, da izdaja Srbije se predstavlja kao, ne znam, srpski nekakav briga za Srbiju. Kako može neko ko govori da su Srbi počinili genocid da brine o Jadru? Kako može? U kojoj to perspektivi ludačkoj može? Znači, ja poštujem rumunski narod ne zato što volim nekog zbog krvi, zbog porekla, zbog biologije, već zbog kulture, duhovnosti, jedinstva u Hristu s našim narodom. Pa vi možda zamislite da sada, pokušavajući veštački ta nesrećna žena Marinika, da poveže nas i njih na način na koji je ona komunističkim vaspitanjem postavljena, ona govori o tome da smo mi i rumunski narod imali zajedničke mise. Mise. To je katolička liturgija, to nije pravoslavna. Kakve veze ima misa sa odnosom prema duhovnosti rumunskog naroda i srpskog naroda. Znači, to je tako jedna smešna kaša gluposti, foliranja, izmišljenih biografija, naturenih heroja. Pa kod nas, ja nisam heroj koji sam dobrovoljac u ratu protiv Srbije, u raspadu Jugoslavije, boreći se, rizikujući život, vrativši se iz Amerike. Ja nisam heroj, a heroj je neko ko zlatnom levicom kopa oko nekom udarajući ga, dok ga drugi drže za noge, on postaje narodni heroj. Kako je došlo do ovih napada? Šta ste vi rekli i šta ste želeli da kažete? Pa mislim, ja sam govorio mnogo šta, ali taj detalj koji su izvukli, taj minut koji su vrtali sve vreme tome, ja sam želeo da kažem da sam zgrožen time da neko ko je potpuno rođen u gnezdu rumunske kulture, u rumunskoj porodici, koji je studirao rumunski jezik, koji samim tim ima obavezu da zna srpsko-rumunske odnose, mrtav hladan se učlanjuje u Čankovu partiju u svojoj mladosti, bira
to da bude neka vrsta partijskog funkcionera, a po cenu odnosa prema Srbima. Znamo kakav je odnos Čanka prema Srbima od 1991. na ovamo. Znamo samim tim ko je prilazio Čanku. Znači, on nije prišao demokratskoj stranci, sa kojim se ja ne slažem. Ali nije isto Čanak i demokratska stranka u onim godinama kada ona prišla. Jeste li vi želeli tom izjavom da nju diskreditujete kao nekog... Ja nisam ušte govorio o njoj. Ja sam govorio o zloupotrebi unutar srpskog naroda od strane autošovinista. Ima raznih autošovinista. Ali ja sam već navikao da bivši Jugosloveni, Titovi, Prinčevi, Princeze, da oni napadaju Srbiju. To sam navikao. Ali nisam navikao da neko ko pripada rumunskom narodu, koji nema problem sa Srbima, koji dan danas, mislite, Rumunija koja je deo NATO pakta, ne priznaje Kosovo. Juče, da neko ako tako, ne verujem... Pa što ona, što ona priznaje Kosovo ako njena zemlja, njen narod ne priznaje Kosovo. Pa kakva je to logika? Pa ona time kvari odnose, besprekorne odnose srpskog i rumunskog naroda. Što sam rekao jednom prilikom, ona baca crnu boju u okean bele boje naših odnosa. I to je naravno izazvalo revolt. Marić je sam rekao, ja bih mogao ovdje držim predavanje i o Dimitriju Staniloju, i o međuratnoj kulturnoj sceni u Rumuniji, o časopisu Kulantul, reč, oko koga su se kupljali najznačajni intelektualci, gdje su ljudi plaćali da bi slušali šta oni govore o Hollywoodu, Chaplinu, ideologiji. Znači, ja koji sam posvetio svoj život veličajući rumunsko-srpske odnose i rumunsku duhovnost, isto koliko i rusku duhovnost, to su dve jedine zemlje kojima se ja bavim kada je reč o kulturi na jedan intenzivan i stalni način, koji sam trebao da pišem knjigu eseja o rumunskim intelektualcima za jednog ozbiljnog beogradskog izdavača, ja ispadoh čovjek zbog koga se rumunska nacionalna manjina, ambasada Rumunije, sad zabrinula zato što naravno gledaju to ludilo koje su oni naveli, pokušavajući da izokrenu priču, da naprave od nečeg što sam zaista rekao, to je moje zgražanje da neko ko pripada narodu koji nema s nama problem, pravi problem s nama jer priznaje nezavisno Kosovo i govori da su Srbi u Srebrenici počinili genocid. I to govori kao političarka. Meni ne smeta da neki privatno, neki Rumun u Srbiji govori o tome da Kosovo nije srpsko. To je njegova privatna stvar. Baš me briga. Sad ću idem po tramvajima i autobusima da slušam šta ko misli o bilo čemu. Nego ona kao neobičan političar, nego političar koji pokušava da bude vođa srpske opozicije, broj jedan na njihovoj listi, ona govori o tome da je u Srebrenici izvršen genocid i traži skupštinskom odlukom, ne samo ona, ali i ona, da se u Skupštini Srbije donese i izglasa rezolucija o genocidu, srpskom genocidu počinjenom nad muslimanima. Znači ja, izvinim samo još ovo da kažem, ja nisam čovek koji te stvari gleda politički, koji te stvari gleda strateški, taktički, ja to gledam emotivno. Kad neko kaže da su Srbi počinili genocid, Srbi koji su narod nad kojim je izvršen genocid, ja ne da sam revoltiran, ja sam zgranut, zgrožen, užasno. A kad ta osoba koja to kaže pokušava da govori o srpskim interesima, srpskoj prirodi, srpskoj ekologiji, o borbi za srpska prava, ja dobijam povraćku. Ja ne mogu da budem ravnodušan, pošto ja nisam političar, ne moram da budem hladnokrvan, da pazim šta govorim. Zašto bi pazio? Pa ljudi shvataju razliku između toga kad neko ko je nezavisan intelektualac govori ono što misli i to kad neko ko pripada nekoj organizaciji koju predstavlja govori o njenu ime. Ja govorim u ime srpskog naroda. Srpski narod je moja partija. Ja priznajem samo sud moje partije i mog naroda. Vi ste i juče i danas ličnost Danas, u listu Danas i upravo se govori o tome na koji način ste govorili o Mariniki Tepić, gde po televizijama pričate da je rumunski izrod, naglašavajući to rumunski, onako kako ljudi koji istinski vole što su Srbija i Srbiju nikada ne bi mogli. Ukoliko su tačni navodi da je Bokan blizak sa patrijarhom Porfirijem i da ga čak savjetuje, onda to uopšte nije dobro ni za crkvu, ni za patrijarha, koji je nakon ustoličenja osvojio velike simpatije svojim razumom i umerenošću. Znači, ovo je direktan napad ad hominem uz puno laži. Ja upravo nisam rekao da ona rumunski izrod. Ona je izrod rumunskog naroda. Znači, rumunski narod je dostojanstven, prijateljski, bratski narod. Ona je izrod tog naroda. Kao što govorimo o Srbima koji su izrod srpskog naroda. Nemojte da mešamo Mariniku i Rumune. To je problem. Mene zgraža što se to... I ta idiotkinja nije ni preslušala, ta nesrećnica
koja nikad... Koja je sad idiotkinja? Pa Nesićnica koja je pisala taj tekst. Dobra, da ne vređemo nju. A ona mene vređa, to je okej, to je cool. A ja kažem odbranu sebe. Pa ona tu navodi 10 laži. Imate 10 laži u jednom kratkom tekstu. Faktografskih, ideoloških, citata. Znači, ovo čak stoji pod znacima navoda, kao citat. Ma ne to, čitaj dalje, krasnije. Tu piše da sam bio oženjen s Zoran Bjelicom, nisam bio oženjen njom. Priča o tome da sam ja ambasador Donjske republike, ja sam bio godinu dana, nisam sada. Priča se o tome da sam ja kao urednik u Bigzu, kad sam došao iz Amerike, urednik specijalnih izdanja, ona govori o nekim prekodrinskim izdanjima. To je trebalo da bude intelektualna edice koju sam zajedno sa Aleksandrom Gatalicom na njeno obaveštenje. Nas dvojica smo dobili zadatak od Dimitrija Tasića, glavnog urednika Bigza, da stvorimo jednu redakciju koja će stvoriti neke druge intelektualne knjige, mnogo zanimljivije, koje neće biti klasične, opterećene fusnotama, to nego će biti interesantne, a zaista intelektualne knjige koje pripadaju, uslovno rečeno, ezoteriji kulture. Ona to ništa ne razume. Ona nije čitala moju knjigu Ognjena ljenama, nije čitala moju analizu Elizabetanske renesanse koja se zove... Pa ne, ali ako pišemo nekome, Jel oni čitaju one koje napade, o kojima napadaju ili samo one koje hvala? Znači, eto, to je cijela priča. I samo jedno rečenice, izvini, vrlo je važno reći. Nisam ja bio pripadnik ustaških paravojnih formacija. Ja sam bio pripadnik srpskih dobrovoljaca. Je li neko od njih pisao o Merčepu, o Glavašu? Je li neko od njih pisao o zločinima hrvatskih formacija 90. godina? Ili su beli orlovi postali simbol zla 90. Vidite kakav je to trik, kakav je to... To je taj ružni prevod. To je taj ružni, neverni prevod događanja koje smo imali priliku da iskusimo 90. godine. Aforizam danas, ovo bi rekla bih predsjednik Vučić, sa metama sa svih strana. E sada, moje pitanje je, zašto sad vi? Ma to može, ma sve može. Ne, zašto sad vi? Što ste vi sad na tapeti? Pa šta misliš? Evo, ja ne moram bar to, mogu da pitam. Pa ja sam na tapeti zato što zastupam srpsko stanovište. Zato što branim srpsku državu. Ne samo srpski narod. Jako je lako zloupotrebljavati potrebama srpskog naroda. Ali srpski narod ne postoji bez srpske države, kao što ne postoji bez srpske crkve. Ovdje se govori o tome da je jako opasno to što sam ja prijatelj, nisam nikakav savjetnik patrijarhu Porfiriju, ja sam njegov prijatelj. Upoznali smo se pre 30 godina na sahrani mog prvog sina koji je kao beba umro i sahranjen je na groblju manastira Kovilj. On je tad bio iguman manastira, ja sam bio žalošćeni otac kome prvi sin, jedinac, umire i došao sam u uniformi na tu sahranu i od tada smo mi prijatelji. On je meni bio prijatelj i kad su me napadali, i kad su me hapsili, zatvarali i ostaje prijatelj do danas. I na tome mu svaka čast, jer je potrebna hrabrost u tome. Ja njemu ne mogu i nisam savjetnik. Pa on neka nađu neku izjavu patrijarha Porfirija, u kome vide taj zlokobni uticaj Dragoslava Bokana. I kad je bio mitropolit u Zagrebu, i kada je bio, i sada kada je patrijarh, ima neka izjava njegova koja njima smete i da kaže, a, evo, ovde je uticaj Dragoslava Bokana. Ne, njih to ne interesuje. Njih interesuje samo napad, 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 napad i crtanje mete. Da li crtaju metu predsjedniku države? Jel vidite vi negde ovde od ovih svih meta da ste jedna od ovih vi? Koja stoji zalepljena Aleksandra Vučića? Ja od uvek imam metu na sebi. Onog sekunda kad sam se vratio iz Amerike, kad sam otišao na ratište, ja kao dobrovoljac, nisam bio mobilisan. Ja ne tražim da se to meni prizna. Ja nisam nikad u životu dobio orden, nisam dobio nikako priznanje, nisam dobio nikakvu stipendiju. Ne funkcionišem na taj način. Gorivo za moje delovanje, moje entuzijazam, moje srce, a ne moja korist i moj džep. To što me vređaju, čak i mnogi srpski nacionalisti, koji su izdali Srbiju i srpstvo time što napadaju na državu. Pa sad imamo jednu državu, nemamo četiri države, pa sad opredeljujemo se ko je za ovu državu, ko je za ono. Kao kad smo imali dinastiju Brenovića, Petrovića i Karađorđevića, pa sad mi se opredeljujemo. Mi imamo jednu državu, ta država je napadnuta sa svih strana, ta država je ugrožena od Republike Srpske, ne znam, Crne Gore, pa do, ne znam, svih okolnih zemalja i pokušava da se bori za prava srpskog naroda u tim pomenutim zemljama i da se odupre onim napadima iz Brisela i Vašingtona, ali očigledno da sendviči iz Brisela i Vašingtona su dovoljno veliki i masni da privlače ljude da pišu takve tekstove protiv mene, jer se ja usuđujem da Aleksandra Vučića zovem predsjednik Srbije i da govorim o instituciji predsjednika Srbije, a da njegovu svetost Porfirija zovem patrijarhom srpskim i da branim instituciju patrijarha srpskog za koga su se Srbi vekovima borili da bi izborili u ropstvu to da imamo svog patrijarha. Je li to deo vaše krivice?
Pa moja krivica što govorim istinu. Ima jedna čuvena rečenica da su Srbi narod na braniku zabranjene istine i da je to naša najveličanstvenija i najtragičnija pozicija. Hvala, gospodine Bokan. Pa ne, hvala i tebi i Milomiru na tome što mi dajete ne samo sada, nego i toliko puta do sada priliku da kažem nešto što za ja da mislim nešto loše o bilo kom narodu, ja bi to rekao. Ne bih se ja pravdao. Pa sam rekao 40 puta u poslednjih godinu dana sam hvalio mađarsku manjinu u Srbiji, zato što se uspostavlja jedan do skoro nepostojeći prijateljski, pa čak i bratski odnos zbog odnosa predsjednika Mađarske, predsjednika Srbije. Hvala i vidimo se uskoro ponovo. Vidjet ćemo kako će se sve ovo razvijeti. Nadamo se. Nadamo se.